Poštovani gledoci, nastavljamo dalje naš program. Bližimo se samom kraju, a za sam kraj, kao i uvek, zdravlje. Ali ono što je važno jeste da doktor i ja nećemo ni da se venčamo, ni da se, u stvari ne znam ni ja da li ćemo da se venčamo ili ne, ali važno je da ćemo pričati o estetskoj hirurgiji, zapravo onome što žene izgleda najviše i vole, botoks, hialuron. Doktor Milan Đorđević, specijalista opšte hirurgije, sa nama danas. Malo ste ga videli u drugom svetlu, ali to je jedan divan i ozbiljan doktor. Dobar dan, dobro ti meni došao, mi ćemo na ti s obzirom na to da se dugo godina znamo. Hvala ti prvo na lepoj najavi i odmah da kažem, ne pričamo sad o zdravlju, pričamo o lepoti. Tako je. Pričamo o luksuzu. A u pravu ste. Da, pošto to što najviše vole žene je šta u stvari? Šta? Da, botoks i hialuron, je li tako? Tako je. Mnogo one to vole. Tako je, to nema veze sa zdravljem. Tako je. To je isključivo o lepota. Zašto one to mnogo vole? Pa, pre svega, mi, niko od nas ne voli da stari. Svi volimo da budemo mladi, da budemo lepi i da to traje večno. Tako da, to je potpuno razumljivo. Je li to nije neki poremeć? Ne, ne. Jednostavno, to je prirode čoveka da želi da ostane, da bude najbolja verzija sebe, kako unutra, tako i spolja. Tako je. Ja se slažem sa tobom, ali evo na početku, dosta ljudi meša hialuron i botoks. Koja je razlika? A već drugo pitanje, šta je bolje? I zašto se šta koristi? Pa ne može se odrediti šta je bolje. Dobro je jedno i drugo, zato što su potpuno različite namene. Botoks se koristi za brisanje bora i za sprečavanje prekomerne kontrakcije mišića, a hialuron koristimo kada nam treba volumen, za nadoknadu volumena. Volumen koji gubimo starenjem. Doktore, na primjer, ja imam ove, evo sad, borice i nikad ništa nisam radila. Ni bezoterapiju, ni ti koliko sam čula za njih, ni botoks, ni hialuron. Šta je ono prvo što treba da se uradi i šta je, da kažemo, preporučljivo? Ipak ste vi hirurgi, kao što sam rekla na početku, mnogo toga. I vi nekako se bavite estetikom na najbolji mogući način. Mogu to slobodno da kažem jer znamo ko sve to radi i na koji način, a o tome ćemo kasnije. Šta je meni potrebno? Pa ja uvek kad dođu pacijentkinje i kad kažu šta je meni potrebno, nisam do sad ništa radila, obično krenemo nešto sa kvalitetom kože. Neki PRP, biorevitalizaciju, celular matrix. Nakon toga krećemo da ispravljamo bore ili da isprečavamo nastanak bora botoksom, a onda tek razmišljamo o volumenu, tek na tamo nekom trećem mjestu. Aha, dakle ne savjetuje se da ide odmah botoks? Pa ja bih volio da može odmah botoks, ali ako radimo odmah botoks, a onda radimo druge procedure, velika verovatnoća da ćemo umanjiti dejstvo botoksa i zato je bolje prvo ići na kvalitet kože, tek onda na botoks. A pre toga, naravno, ovi normalni, klasični tretmani, a kad vi preporučujete da se krene sa tim drugim načinima, nano, nino, kako, šta sve, ne postoji mezo i tako? Da, da. Pa ako pričamo o botoksu, postoje dve grupe. Jedna grupa je mlađe pacijentkinje koje sprečavaju nastanak bora i starije pacijentkinje koje žele da obrišu svoje bore. Pravilo je negdje između 30 i 70 godina da su najviše pacijenti kreću, ali recimo žena od koje sam ja prvi put učio botoks, jedna Španjolka koja ima unuku i ćerku koja je praktično rekla da svoju unuci aplicira botoks od njene 16. godine. Zato što ima prekomernu mimiku tog, da kažem, mišića interglabralarnog i da ne bi nikad napravila tu boru. Koji je to tačno mišić? To je mišić između obrva. Da, tu je glabela i tu su neki mišići koji se zovu korugator i tako dalje, da ne priča sad o anatomiji. Hajde, pregledajte me, doktore. Šta biste vi, da ja dođem do vas ili vi do mene? Mogu je davde, ne vidim ja odlično davde. Jel? Ja, odlično, da, da, da. I šta sad meni tu treba? Pa ako pričamo o botoks, imate, prvo, ti imaš jako dobar kvalitet kože. Da kažemo, ajde da bi uradili botoks glabele, to je ta dva mišića koji idu, oni idu između obrva i praktično idu u vidu pečurke, levo i desno. Od nosa u vidu pečurke, levo i desno, tako da. Ne bi mogla da se mršteš, tako da, da, da. Onda bi bila dobrica. Je, tako, bila bi dobrica. Ono što sledeće vidim kod tebe je možda korekcija nazolabijalnog bora, jer imaš izražene bore, znači nazolabijalne ove oko... Pa moguće se to tamo vidi, vidite u televiziju. Pa, tamo je, da, tamo izgleda sve savršeno. To se već radi hialuronom, to je već neka druga, to je nadoknada volumena. Ovde, ove dve? Tako je. Šta su najčešće bore ko žene koje se prvo pojavljuju? Ovo je zbog mimike, jel? Tako je, pa kad radimo priču o botoksu, najčešće radimo te takozvane tri regije, to je botoks čela, botoks interglabilarne regije i okolo očiju regiju. Botoksom se radi i pušačke bore, odnosno bar kod bore, to su bore iznad usana,
to ko ima, zna šta je. Nemaš te. Kad bi mogla ja to da dobijem? Šta? S obzirom na to da sam pušač? Pa to je, zovu se pušački, ali se zovu i bar kod bore. Više ih imaju pušači, ali se javljaju i kod nepušača. Tako da tu nemamo neku pretaranu podelu puši ili ne puši. Dobro. Ideja je da se botoks radi i kod podizanja nosa, zatim kod spuštanja brade, kako ima podignuto brado, radi se taj mentalni mišić. Radi se kod takozvanog gummy smile-a gde se nepci vide pri smenjanju poprilično. Da bi se to smanjilo, nemaš ni to, nemoj da brineš. Sigurno. Se vidim, ja verujem. Ja sam sad na pregled, ovo mi je besplatan pregled. Moraš da mi veruješ. Jo, što mi je kriva, doktore, ovako. Ja sam totalno asimetrična. Nemoj da se brineš, zašto su svi asimetrični. Svačije lice je asimetrično. Ne postoji simetrija lica, oba oka, leva i desna strana usana, leva i desna strana lice, nikad to nije simetrično. Tako da, svi smo i pomalo Picasso. Da. E sada, da li je botoks bezbedan za lice? S obzirom na to da dosta njih piše na tu temu da nikako nije. Botoks je, to je jedna tabu tema, botoks jeste bezbedan za lice. Prvo, botoks se koristi jedno 50 godina u medicini, u raznim oblastima medicine, u neurologiji, u urologiji, u hirurgiji. Praktično, nijedna oblast medicine nije bez botoksa. U zadnjih 20 godina FDA je odobrio botoks i u estetici. I praktično uvek pričamo, čak i ako ga zovemo otrov, a to nije otrov, to je, kažu, stavila otrov u lice. Botulinum toksin je prečišćeni protein bakterije Clostridium botulinum. I ako pričamo da je otrov, onda kažemo da je uvek razlika, zašto nije? Uvek je razlika među otrova i leka u dozi. To možemo da vidimo i u drugim lekovima, ne samo u botoksu, tipa u kardiologije, recimo digitalis purpurea je jedna od najotrovnijih biljaka na svetu, a koristi se kao jedan od najjačih lekova i najefikasnijih lekova u kardiologiji. Tako da... E sad, govorili ste pre gostovanja, kada smo pričali da je... Izvini, prešli smo na vi. Da, da, znamo se dugo. Vi, ti, govorio si da je važna ta doza i daj sad uporedi tačan broj da bismo nekako gledaoce posavetovali, ne posavetovali, nego da smo im otkrili da je to jedna velika razlika između tog otrova i botoksa koji se aplicira u lice. Pa, praktično u neurologiji se koristi kod glavobolja 2-2.500 jedinica, dok se recimo u estetici koristi 60-70 jedinica. Znači 60-70 prema 2-2.500 je praktično ništa. Jako je bitno to. Jasno. A šta je taj biopolimer koji je na početku aplikovanja svih tih momenta kada je u pitanju lice bio popularan? Je li to isto nešto? Pa jeste, bio jako popularan i nažalost je bio popularan. Biopolimer je silikonski filer, da kažem silikon. Jedan veštački materijal koji ostaje i tu je mnogo bitnija razlika između hialurona i biopolimera nego botoks i biopolimera. Hialuron je prirodni materijal koji isto služi za nadoknadu volumena kao biopolimer, najviše u usnama, ali hialuron se razgradi za godinu do dana uz pomoć hialuronidaze enzima koji već imamo, a biopolimer se razgrađuje 3.500 godina. I onda ja tako često mojim pacijentkima koji dođu i kaže ja sam uradila biopolimer, pokajala sam se, ja kaže nemoj da se brinete, vaš kostur će imati lepe usne. Tačno. I samo će ostati usne. Pa tako, ostaće biopolimer, tako je. I to nikako nije dobro i često žene to operišu, je li tako? Operišu, tu je i drugi problem, zato što biopolimer se... Vade ga, kažemo, to iz usana. Vade ga, ali on nije raspoređen kao kobasica, kako se vidi, ili ne znam šta, kompakta. On nije kompaktan, on je praktično kao neka žvaka koju ste ubacili u vunu. On je na sve strane usnama i kad se radi operacija, iako se ne vidi rez, izvadi se malo iz jedne usne, malo iz druge, uvek nešto od biopolimera ostane u usnama. I onda praktično te žene i nakon operacije imaju asimetrične usne, gde onda dolaze kod mene na korekciju hialuronom, pa onda eto, možemo da korigujemo te usne hialuronom, ali praktično da se skroz izvadi, ne postoji opcija. I uvek ostane asimetrična. Je li istina da žene, ne je li istina, već vaše iskustvo, tvoje iskustvo, da žene zaista postanu zavisne od tog aplikovanja, da li botoksa ili drugih nekih materijala? Ne mogu žene da postanu zavisne od botoksa, zato što botoks traje 4-5 meseci i praktično nešto kažem, ako ste baš srećna žena do 6 meseci. Ali za botoks srećna, odmah da se razumemo. Zato što se aplikuje ranije, jel? I pre? Ili na 6 meseci? Ne, on se potroši za 4-5 meseci i praktično ljudi nastave da stare kao što su starili do sad. Pa dobro, stvarno je to luksus. Do tog momenta. Tako da on ne može da postane nikako navučen na to ili kako ste rekli, zavisno. Tako je, zavisno. Pa, ali evo, lepo ste mi ispravili na početku, to je luksus. Znači, vi morate, treba da izvojite na 4-5 meseci
te za pečurkicu, te za ovo ovde, a gde je, na primjer, ostatak? Koliko nam je novca potrebno na godišnjem nivou da, da kažemo, da održavamo našu lepotu? Šta, od prilike? To zavisi od pristupa i lekara. Ja ono što volim kod mojih pacijenata da idem po principu manje je više. Da uvijek dodajem pomalo i to je za mene mnogo taktički bolje za pacijente, a za pacijente je finansijski bolje. Da mogu jednostavno to da podrže. Postoji opcija kod ovaj, kako se zove, drugih, mislim, svako ima neku svoju način rada. Ja mogu da stavim odmah sve u lice i da onda korigujem asimetrije i da sve ostalo radim i da počnem da preterujem. Da žene prvo da izgleda prenaduvano ili veštački, a s druge strane da potrošim mnogo para. Moja tehnika jeste manje je više i iz više puta, znači svakog meseca ovaj, po nešto malo radimo, tako da to se finansijski potpuno dobro podnese. Sjajno. Koji je normalan, zapravo, ovo što ste vi rekli da su devojke naduvane, napumpane, to su, jel, novi momenti u našem rečniku. Koji je vaš savjet kada dođe žena i želi zaista da bude tako prepumpana, ja to kažem? Pa moje pacijentke to ne mogu da, praktično dozvole sebi, zato što uvijek kažem da postoje tu dva, da kažem, pogrešna razmišljenja. Jedno pogrešno razmišljenje pacijenta, drugo je pogrešno razmišljenje doktora. Jer ako pacijent traži nešto što bi izgledalo previše i doktor mu to ne dozvoli, ja kažem ne može, onda to onda ostaje nekako srazmjerno i normalno. Onda on ode kod drugog doktora, veći broj pacijenata me posluša, ali jedan manji ode kod drugog doktora. E, može ovo? Može. I onda ona izgleda, znači mora da postoji takav mozak doktora koji će to da dopusti i to nije onda estetika. Estetika je nešto lepo. Kad ja vidim neku ženu u ulici, kažem, vidi ima prevelike usne ili prevelike jagodice ili prenaduvano ovako, to više nije estetika. Tako je, tako je. Tako da. A čime se rade jagodice? Šta je najbolje? Jagodice se rade filerima, postoje razne vrste filera i brendovi filera i oni koji su gušći, koji se rade za projekcije lica, oni koji su mekši se rade za nauzolabilne bore, za usne i tako dalje, najmekši se rade za podočnjake, ali ajde da to, da ne mešamo sad hialuron i botoks, zbunjujemo gledalce, da ostanemo na botoksu nekako. Da, u pravu ste. A ja, mene baš sve interesuje. Da. I ovo ovde nešto, kako se to zove na ovom momentu? Jawline. Da. Kako? Jawline se zove. Popularno ili, da kažem, linija donje vilice. Linija donje vilice, ili to radite? Radim i to, to se radi filerom. Ali ovo, šta sam te da kažem, ajmo ostajmo da pričamo na botoksu. Ajmo da pričamo dobro, a je li ide hialuron ili botoks ovako za nos? Naravno, postoje nehiruške korekcije nosa gde se radi kombinacija hialuronom i botoksom, gde se hialuronom praktično ispravljaju neki neke, da kažem, nedostaci, krivine i tako dalje, a botoksom se nos podiže na gore, tako da praktično i to najduže i traje, 2 do 3 godine traje ta korekcija. Da. Upa, to je sjajno. Da, da. E sad, šta znači to zamrznuto? Neki ljudi, žene se boje da im ne izgube mimiku. Zamrznuto lice se to kaže, jel? Od tog botoksa. To je najčešće pitanje kod mene. Svi se plaše tog zamrznutog izgleda, ali tehnika je toliko usavršena poslednjih godina botoksom da praktično jeste kod mojih pacijenata dođu i vide taj moment da imaju potpuno prirodan izgled nakon toga što apliciramo botoks. Ali pacijenti imaju opravdan strah u celoj toj priči, jer nije samo zamrznuto lice najveći problem. Najveći problem jesu ptoze, odnosno padovi kapaka ili padovi ugla usana, gde ako se pogode određeni mišići mogu da dovedu do, da kažem, ptoze kapka ili ptoze usana. I ja to kad ispričam pacijentima, oni kažu, joj, što ste mi to rekli, pa ja nisam, onda plašim se sad da uradim. Pa to što sam ja, što vam niko drugi pre toga nije pričao, to ne znači da to ne postoji. To postoji. Ali to neće da se desi. Znači, jako je bitno ko radi, da poznaje anatomiju lica i da poznaje doze, jer ako se preteru dozi, opet se može, da kažem, slično. Tako da pacijenti imaju opravdan strah, ali taj zamrznuti izgled lica je nešto što ni ja ne volim i ne praktikujem. Tako je. Svaka čast na tome. Takvi nam doktori, takvi su nam doktori potrebni. A šta kada se desi to da se taj nerv, jel, poremeti to? Šta se tad radi? Nije pojent u nervu, pojent je u mišiću. U mišiću. Mišić dolazi do, da kažem, opuštanje određenih mišića koji drže, recimo, donju usnu, odnosno ugao donje usne, pa onda u tom trenutku postoje neke metode kojima pokušamo da nekako razblažimo taj botoks da bi što kraće delovao, apliciramo PRP ili neke druge procedure i praktično onda to ispravimo. Jasno. Jel rade muškarci botoks?
Naravno, muškarci sve više rade botoks. Nemojte da priče. Žene ulažu puno u estetiku. Jeste i ti radio? Ja nisam. Kod mene se vidi kad se rasujem. Da, da, da. Da bi mogu ženama da pričam, radite ovo, radite ovo. Znači, kako drugačije, ako bude... Tako je. Šali se, muškarci sve više i više rade. Praktično, žene pričaju kako žene puno ulažu u estetiku. U stvari, i muškarci isto puno ulažu u estetiku. Skoro isto koji žene. Krenulo je to od nekih, da kažem, glumaca hollywoodskih, crveni tepih. Počeo prvi to da plasira kod muškaraca. Onda su neki sportisti, pa onda i, da kažem, političari. I onda su krenuli svi nekako u celoj toj priči. Kako vi gledate na to? Ja gledam to kao potpuno nešto normalno. Apsolutno, isto ko što vi žene želite da starite, ne želimo ni mi da... Želimo i mi da vas ispratimo toj lepoj... E, to je lepo i nežno rečeno od tebe, dobri doktore. Koji su to trendovi u estetskoj hirurgiji, a da se vama ne dopadaju i da su se pojavili, jel, skoro? Pa, da kažem, eto, taj biopolimer je ono prvo, broj jedan, protiv čega sam ja i najviše mrzim to kad pacijenti urade. Mogu da razumijem neke pacijentke koje su to radile pre 15-20 godina kad nije postao hiluron. Zašto se smeša? Beži mi ovaj biopolimer. Ove koje su radile u posljednjih 10 godina, njih ne mogu da razumijem i uvek se tako malo najutrim njih, ali opet to korigujem. Znači, broj jedan mi je biopolimer, a broj dva mi je preterivanje u bilo kom vidu estetike. Da. Kada smo pričali i pripremali, ajde, donekle, da kažemo, razgovor, rekao si mi da se radi botoks još u nekom predelu tela, ništa mi nije bilo jasno tada. Pa osim lica, botoks se radi i, recimo, kod podmlađivanja vrata imamo onaj Nefertiti nek, gde je praktično zatezujemo, podmlađujemo vrata, ne bi to još uvijek ne treba, relaksiramo taj mišić platizme. Gde je to? To je mišić koji praktično kreće od ugla ovog donje vilice koje si pokazala, pa praktično sve do ključne kosti. I dotle? Da. I tu se sve aplikuje? Ne, ne, ne. Jeste, pod principu skroz tu. Znači, od početka pripoja mišića do kraja. To je super. Moram da te prekinem, zato što onda nemate ono naborano sve ovde kao babica, nego nekako, jel? Kao starica. Starica. Kao starija gospođa, da. Ne, naravno, prvo što dolazi, znači, do tog lepšeg izgleda vrata, podmlađenog izgleda vrata. To je jedna stvar. Onda se botoks koristi i kod hiperhidroze, prekomernog znojenja, dlanova, tabana, pazuha. A koristi se ovo što smo pričali u zadnje vreme, to je takozvani neki Barbie botoks. Ovo je nakon onog filma, je malo krenula neka pomama među ženama da praktično rade botoks, taj mišić koji se zove trapezius, gde dolazi do opuštenja tog mišića i automatski nekako vrat izgleda, pošto su ramena slegnutija, vrat izgleda onako mršavije. Tako je. Imao sam jednog profesora iz anatomije koji mi je rekao, kolega, nemojte nikada pokazujete na sebi, kad pričate anatomiju, bit će jako nezgodno ako dođemo do karalice. Tako da se pokazuješ na sebi, parimo. Dobro, doktore, nećemo doći do karalice. E, sad ste me zbunili. E, idemo dalje. Sve do medalje. Još je važno reći da taj botok zaista ne može ništa da naškodi. Totalno ste me zbunili, doktore, sa ovim kukovima i to. No, nije važno. Važno je nastaviti dalje. Dobro. Vaše iskustvo sa pacijentkinjama, kada je u pitanju anestezija, to je sjajno da ispričate. I da li je uopšte potrebna ta anestezija? Svi je forsiraju. I svi je traže. Ja nemam mnogo iskustva sa anestezijom. Tri regije, šalim se. Moji pacijenti znaju da ja ne koristim anesteziju kad radim botoks čela. Obično postoji opcija gde se radi anestezija, gde ne. Kad radim hiperhidrozu, stavljam dosta anestezije, jer ima smisla. Kod botoksa čela, to je kod ovog što smo pričali, prekomernog znojenja. To boli. Ovo ne boli. Zašto? Zato što je bitno da bude pravilna tehnika, jer je mnogo toga. Botoks kao aplikacija botoksa malo pecka, ali sam taj bol zavisi mnogo od tehnike apliciranja. Moje pacijentkinje znaju da ja radim bez toga i nemaju nikakav problem. Kada mi dođu nove pacijentkinje, onda imaju na početku malo kao ajdemo da radimo sa, bez, na kraju radimo bez, shvate da ne treba za to anestezija, a poenta je znači da se što iglom ide što laganije, da se praktično ne udara u kost iglom jer se taj moment boli i da taj moment tupi iglu, što je igla tuplja, ona više cepa kožu, opet to više boli. Znači, jednostavno mora da se pazi na te neke detalje. I onda bi, recimo, nekad dođu pacijentke koji su baš uporne. E, a hoću, anesteziju,
ja sam navikla i onda ja kažem ok, važi i uzmem pantenolu kremu i namažem mi na čelo i onda uradimo i ja negde na pola ovako kažem jer te boli, ona kaže pa naravno da me ne boli kad smo stavili anesteziju. I onda završimo to i onda kad završimo ja pokažem šta sam je stavio pantenolu kremu. Onda se malo naljuti, ali uradimo praktično tu demistifikaciju toga, treba anestezija. Ne, ne treba anestezija, ali vidim da danas mnogi stavljaju to kao svoj adut za privlačenje pacijenata, jer se mnogi pacijenti plaše tog bola. Igle se zapravo plašaju. Tako je, i onda se plaši i bola. I onda ja kažem, aha, ja ću da te stavim anesteziju, pa neće da te boli ništa, a ovaj neće da stavi anesteziju i onda praktično tako privlače, i to privlače veliki broj pacijenata, što je ovaj, kako se zove, po meni. Ali ta anestezija, da li je možda kada se stavlja, da li je drugačiji pristup možda licu i može nešto da poremeti? Jer vama je lakše da radite, lakše, bolje za rada da radite možda bez anestezije. I u tome možda suština? Ne, sa ili bez anestezije isto. Potpuno anestezija samo, to je lokalni anestetik, odnosno topikalni anestetik koji namažemo na lice kao kremu, on upije, koža upije i to je to. Pa što si onda surovi ne daš ovim ženama? Pa zato što ih ne boli. Kažu da imam laku ruku. Dobro. Znači, sve u svemu, meni ne treba ništa. To smo zaključili, doktore. Nismo to zaključili. Jel nismo? Nismo, nema veze. Ja čujem šta ja hoću da čujem. Tako je. To je okej. To je okej. Da. Ali u suštini ta pečurkica, za početak. Recimo, da. I ovo ovde. Da. I to krene, onda i ovo ovde, i onda... Ode sva plata na botoks. Ne, neće otići na botoks. Ne, ovde se radi hiluron. Rek smo nazvali, abine se radi hiluron. To je razlika. Ali neće otići sva plata, otići samo jedan mali deo, ali će... Opet kažem, ljudi kažu nekad, žene bacaju pare na estetiku i tako dalje, ali sve što mi uložimo u sebe, da li je to novac, da li je to neko znanje, da li je to neko lepo prodano vreme, to nije bačeno, ono što smo uložili na sebe. Tako da... Uložit ćeš sebe. Nego šta ću i onda ćemo to i snimiti da vidimo pre i posle. Mogla bih biti ne samo bez bora, možda i lepša, jel? Pa vidi, jedna stvar koju smo nekako u toj estetici plasirali da... Da se menja lični opis? Ne menja se lični opis, nego kod mene dolaze stvarno mnogo lepe žene. I sad ja ne mogu njoj da kažem ti će biti lepo, ona već jeste lepo, ne, izvanredno lepo. Ali od lepog pravimo lepše. Tako da mogu da kažem da ćeš biti još lepša. Još lepša. Poštovani gledalci, od sledeće nedelje ću biti još lepša. Hvala na razgovor. Hvala vam na pozivu. Doktor Milan Đorđević je bio naš gost. Poštovani gledalci, dosta korisnih saveta. Da, jeste to luksuz, ali evo kako je doktor rekao, možete to sebi ipak da priuštite i po mom mišljenju i treba. Nastavljamo dalje sa našim programom, malo muzike, onda se vraćamo u studio.